Poštovanje, malo igrat, vozit, malo se zabavit. Igra je neka popularna, kažu Beam NG Drive, tako se voda izgovara. Ovo je online, znači neka verzija. Šta je obična vožnja. Naprijed, nazad. Ne izgleda loše. Ima kut kamere, ima iz kokpita. Kokpita. Od ozgu. Ne vidimo. Ne izgleda loše. Malo se popijet, vidimo kak se penje, dobar, jak džip. Šta je ovo, neki bonus? Znači, likac. Vidimo, penje se dobar. Ne može zapijet. Da vidimo što će dalje. Ne može se ni prevrniti izgleda. Ovo je neka free vožnja, free drive. Au, zapeo je. Što je ovo pogon? Na 4. Diferencijal. Probat vok. Oče, vidjet će. Ne, malo pojača ovoga. Dobro. Dobro. Ovo je malo samo za probu, ali video da vidimo kako se ponaša. Pa ne izgleda loše ibica. Evo je naš čovjek opet gore. Oče ide dobro. Se može prevrniti? Ne može. Blato neko. Ne može ga ništa ustaviti. Ajde još malo, ajde. Kakav terenac. Opet malo blata. Ajde, mi isključim ovo da vidimo kako sad. Ovo ne može, slabije. Slabije. Samo na jednom osobinom. Pogon. Ajde, izloči se. Kad da vidimo kako iz kokpita ovo izgleda. Vidimo kako izgleda iz kokpita. Ajde. Penje se majstore. Krši i lomi. Pa evo ćeš gdje zapijeti. Češ se prevrati. Što je tu? Gdje smo sad?
Čo by tako provolil? Pájmo, zlec. Stav. Mám nazad provoc. Zabaviť sa. Utrieme ho. Malo kontrole zaznajú. Kontrole malo zaznajú. Ajde, penisom jebe. Pani se majstre. Uš. Tamo neka kuća, nešto. Ić popit nešto. Malo se osvješti. Nije loša igrica, može se igrati. Sočera. Ovo liquid smola. Ajde, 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 snović. Nema snoge. Nema snoge, ću. Čo, ajde još malo. Mašina, sam tako. Ja, gore neki most, drveni. Šta je ovo? Ajde, vidimo za kraj. Dobro je, eto, malo za ovaj video dosta, hoćemo se u buduće s ovom igricom malo zezati. Pozdrav ljudi.